Mene ne traže velika imena i nikad neću snimiti film. Mene prati samo moja sjena i poneki pas zalutali i ne zna kako je gore iznad oblaka, al dobro zna kako je na dnu. Mrze me i pljuju jer sam tu, rođena u Sarajevu. Vezali mi dušu lancima, borili me glađu danima. Mrze me i psuju jer sam tu, rođena u Sarajevu. Traži ništa po tim prostorima, tamo nema ništa. Slušaj, dobro ti kažem, odmah pucaju sve što vidiš. Rekla sam ti ne traži ništa po tim sobama, tamo nema ništa. Opet dobro, šta ti to? Hajde izađi na ulicu, kreni se oko sebe, ima li koga? Kriminalac. Kako nema nekog nas da se učiće u auto, kako? A ako ga dođe, čuča se ti pričaš. Jest. Pa jest, to ti je kraj bilo. Sad predstavim Escape. Važi, pa mi javiš da se radi. Hajde. Sad me zove. Podržim sve metke prije drugog nivoa. Stvarno. Pa kakav escape, pusti escape. Pa došlo je vrijeme da stanemo na noge i ti i ja. Jel to opet neki tvoj menadžer? Izvini, molim, ja sam 5 godina u Mostaru studirala i 2000. Znaš ti koliko je 2000 sam Marinku po semestru dala. Pa da nije dobar fakultet, ne bi toliko koštao, sigurno. Boga mi jasno ne sjećam da si ti to završila. Pa nisam oni malo da prati moje ideje, moju energiju. Znaš, Mi smo platili stan. Zbacit će nas. poplatiti. Čim ja da platim, smo reći 100, ja 100 ti. Ama 1000 će da padaju na u ovom mjesecu, u ovoj godini što ćemo mi imati biznis da pokrenemo. Postavi za ti 100. I samo da znaš, ja sam sve para što sam imala, dala na ovu liniju i na prezidentski paket. Uvela si gazdaricu na ovu liniju. Ama nije gazdarica, ona nego je nama za biznis. A za čiji biznis? Moj i tvoj, tvoj najviše. Dobro, hajde. Šta ćemo da radimo? Treba mi potrebna koncentracija za ovo. Hotline. Izvini nešto da nisam dobro čula.
nacionalno, nadnacionalno, moralno, nemoralno. Kako ne razumiješ da je erotika nešto internacionalno? Nisi. Jeste. Hajde, uzmi Krajnja manipulacija ljudskih emocija. Pa ideš li ti ikad u grad? Gledaš 10 djevojaka koji idu ruku pod ruku piju bambus, a bila muškarac da im priđe. Obrnuta situacija, i 20 sjedi ovako prekrsti noge i pije pivo, obrće neki kapital, ali da djevojca da priđe. Razumiješ, mi tu upadamo. Mi smo oni koji im daju ono što oni ne mogu napraviti sami. Jeste veštački od dobro, pa što se smiješ? Daj, molim te, koja je erotika? Šta je smiješno? Sve mogu što sam ja ispričala, šta? Nekako, meni su se više sviđali tipovi, možda, kao Richard Gere, Michael Douglas. Eto ti moj dede, ti sam ovdje. Hajde što ti molim, samo pročitaj taj glas. Ovaj. Smart X sa ekskluzivnom opremom Poboj. Ama nije takav, kosi glavu, vidiš. Prodajem svježe ekološko đubrivo u neposrednoj blizini centra grada. Ama kreni glavu po 35, kreni, Ovo vidiš. se sagrava sa uvarom i nestane. Pronalazač bogata namera. Ama pored krave, taj okreni za sliku. Taj tu, bori, Ovo je sa bilderkom gačica. Jeste, Vidi ko nam je ovo. ti, ja, ti, sve jedno, oni što zovno misle da si to ti. Čekaj. Jesmo li prvo htjeli da otvorimo fitness klub? Klub nad klubovima. Jesmo? Jesmo li onda htjeli da otvorimo baby service? Ali nam niko nije htio dijete ostaviti. Obično dijete. Pa možeš li razmisliš i jedan normalan posao? Mogu, evo. Osnovno pravilo
trake, one nema gledali sve korektno rasme. Daj, molim. Šta, da smijem? Jel? Evo sam mi telefon. Hajde, javi se, ostavi to, javi se. Ne, šanse. Pa molim, nema šanse. Ne, nisam to naša. Ne zanima me, samo sam Halo. Dobro da ste. Jeste. Šta je mogu činiti za vas? Otkopčamo dugme zubima. Moguće da mi otkinem. Otkopčamo dugme zubima. Gospodine, otkopčamo dugme zubima. Da. Jao, ajmo to prvi parfum, znate? Jel, 1 million? Sigurno, jest. Pa bomo stavili. Je, jao, kako lijepo još. Stigne, hajde, mogu. Samo opušteno, tu ti ide samo opušteno. Da, Opušteno. ja, opuštena, vino, sve opušteno. Jesi želisa? Ja, i drugo dugme radimo, otkapčamo zub. Jeste, ništa ruke, samo zubi, ništa ruke nema. Molim? Kakav moral, pa nema to kod nas. Policiju. Ne policiju, samo ne policiju! Gospodine, zašto vi to meni niste rekli kad sam vam prvo dugme otkapčavao, nego ste čekali ovo drugo da otkapčam, ja? Šta? Niste gospodin, ja nisam gospodin, nego drug, ba daj, druže, hajde siđi s linije, zuzimaš me. Daj. Gospodine, molim te, mjesto, eto, haj zdravo, nrš. Toliko je to. Pa šta? Više ne očekujem. Hajde sad jasno. Pa neću, Neću ja, neću, ja sam za tebe zamislila. Sad se sad zamišljati za sebe. Zvoli javno. Ti shvataš da mogu ga, to sam bez sebe radim, ti neš imat par, no ti neš imat par, ni 100 eura. Dobro, hajde. Halo. Vi ste gazdarice. Aha. Hoće pare. Nemamo. Šta hitno nam treba? Aha, dobro. E pa mi hitno nemamo. Dobro. Gospođo Irma, ne čujem vas nešto. Je, halo, halo, halo. Ribi remember, pritisnite broj 6. Joj, sam ne gledati. Crkla bi za onih 200 eura što moram, a crkla bi. Nego 400. Pa platit ćemo, što cvili za tu siću? Ti i ja sam završila, samo da znaš. Stvarno nema smisla. Šta je to, joint? Ja. Ajde, malo. Ja si ga zašigala, kada ću ga odegnuti. Pa šta ti je to isto oko kuće pokosla pa mi stava? Šta je to? Dobro, sad ti nije ništa. Dobro. U redu. Znaš šta? Ti,
si ti drug. Dobro, ne, gospodine. Dakle, izađete u grad, upoznate neku lijepu djevojku, zaljubite se, onda nas